Izgleda ko ništa. Izgleda ko tartufi, ono. Ima možda par stvari ovo vezano za klince, za to kak jedu i šta jedu. Znači da, sudjelovat će u ovom super aktivno i ovi mali. Da, treba će im taj stolček koji... Ja ipak ne stojim na stolčeku. Ali sudjelovati u pripremi hrane kakve god, variva, mahuna, špinata, svega. Ako sudjeluju u tome, šansa da će to i pojest, ne mora ni izgledati jako lijepo. Da vidiš peciva kako oni rade. Oni sami oblikuju. Da li će to biti... Mislim, oni kažu da je napravio, nemam pojma, žemlju. Kiflicu. I pogotovo, pošto je to staviš kvasac i sve to unutra, pa to još odnesemo zajedno u kuhinju da se to ispeče. Izgleda ko ništa. Izgleda ko tartufi, Ali njima je to i oni će to pojesti. Oni će to odnijeti, pojest će dio za ručak često, ali će odnijet će doma i podijelit će s roditeljima. Mislim, to stvarno bude i ukusno. I ponekad radimo neke keksiće i uživat će u toj hrani koju rade.